Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Sram te bre bio. Bacit ću te sutra. Ok, Sekiraši. Mislim da sam konačno došao do rešenja za problem koji traje bukvalno godinu i po dana. Šta je tačno po sredi? Pojma nemam. Snimamo sa GoPro kamerom jer ovde je priča bitna. Problem je neverovatan, ali dok smo došli do toga da ustanovimo šta je tačno problem, pritom je laptop otišao kod jednog, drugog, trećeg, četvrtog, petog servisera. Ja, bog za hardware i tehnologiju, nisam uspio da rešim. A na kraju se vratilo ka meni i uključili smo mozak svi, i ja, i ex-home ekipa, pre svega Leca. By the way, snijem ovde u home setupu, zapratite ex-home kanal ako već niste, ali šta je bio tačno problem sa laptopom, detaljno nakon intro. Ovaj video je podržao i U2Key. Ukoliko želite odlične cene za legalan softver, U2Key nudi širok dijapazon zanimljivih ponuda, a ovoga puta smo vam pripremili i neke akcije. Između ostalog možete nabaviti Windows 10 Pro OEM uz naš discount kod X6. Ukoliko radite u ofisu, tu je 2019 Professional Plus verzija. Isto važi i za ovu ponudu. Iskoristite naš kod X6, a u opisu imate još zanimljivih ponuda. A sada nastavljamo sa videom. Ok, Sekiraši, najlakše je da skapiramo prvo šta je bio problem i šta se događalo sa Lecinim laptopom. Dakle, Leco, molim te, objasni ljudima. Od kad sam uzela novi laptop, odnosno ovaj laptop, dešavalo se sledeće. Posle, pa 3, 4, 5 dana, laptop je počeo da ludi. Kao da sve vreme pomeram, stiskam miša, palim sama neke programe, odnosno sam laptop je palio silne programe, kao da je neko dodirivao touch screen prstom u levom uglu od vrha do dna. I na kraju, ako ga ostavim uključenog i ništa na njemu ne radim, nekada mi se desi da bude otvoreno 20, 30, 50 različitih prozora i programa, odnosno šta god da je mogao da otvori, on je bukvalno otvorio. U nekim trenucima nisam mogla apsolutno ništa da radim. Toliko je miš šetao, skakao, toliko su se otvarali programi da sam jednom u dva dana bila na ivici nervnog sloma. Ja bukvalno mislim da mi je pola nervnih ćelija odemrlo dok sam sve ovo vreme to radila. U pitanju je ovaj laptop. Oznaka Asus UX360C. Ono što je zanimljivo da je ovo moj stari laptop i vidjeli ste ovaj laptop u recenzijama. Koristio sam ga za testiranje tastature i miševa. Ja apsolutno ni jedan problem nisam imao sa ovim laptopom, a onda sam u jednom momentu shvatio da mi je višak i odlučio da ga prosledim Leci. Leca je bilo oduševljena sa ovim laptopom, ali nas je toliko nervirao da su nekim momentima hteli bukvalno da ga polomimo. Ali ne možeš da ga polomiš, ne možeš da ga polomiš, napravljen je da bude istovremeno i kao tablet i kao laptop i ima touchscreen i laganje i baterija mu traje jako dugo. Sve je kako treba na ovom laptopu, ja sam zaista bio oduševljen. I onda svi ti Lecini problemi. E sad, na osnovu priče koje ste čuli, šta je prvo što sam pomislio? Okej, otvaraju se programi, okej, luduje računar, letela je neka viruščina, neki trojanac i neko je preuzeo računar. Congratulations, you won! Ne bude meni teško, izbackupujem sve njene podatke, iskeniram sve podatke sa svim živim softverima, sa rootkit, destroyerima itd. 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 Mislim, baš imam iskustva, glupo je ovo što da pričam o tome. I instaliram svež operativni sistem. Nigde problem, sve radi normalno. Dam Leci, koristi ona 1-2 dana, ne želi se, posle 3 dana, opet je krenulo ovom. Okej, rekao, negde se uvuklo na nivou BIOS-a. Flashujem novi BIOS, bukvalno pregazim stari, opet se podigne iz početka, sve podesim, i to je tako trajalo i trajalo i u jednom momentu počinjem da kapiram definitivno nije do softvera. Čak sam otišao toliko daleko i toliko mi iznerviralo da sam sve podatke i sve što je i Leca imala na svom računaru praktično prebacio kod mene na jednu test mašinu u nadi da će to se isto desiti na mojoj test mašini i da utvrdim da li je to neki malver šta je uletalo na računar. Međutim, nakon neka 3-4 meseca sam skapirao da to nema veze sa životom. Leca donese opet računar po ko zna koji put i opet podigne operativni sistem i samo par dana radi kako treba i kreće opet da luduje miš na sve strane. Ali najgore svega što ja to niti jednog momenta ne vidim, razumeš? Znači, meni se to ne događa kad koristim laptop. Ja počinjem da verujem u jednom momentu da me Leca troluje. Stvarno sam, vidio sam ubeđen, rekao, ovo me zeza, rekao, snima me i ono, zanimljivo je serijal, nisam servis, rekao, 100% me troluje i ja pokušam da rešim nešto što ne postoji. Kažem, Jelona, rekao, je me zajebavaš,
tim rečima, kaže, ma jogle si normalan, kaže, ono, kao ono, događa mi se stalno. Reku, molim te mi snimi da to vidim, reku, da vidim, pošto se meni to ne događa, samo sam čuo tebe. Kaže, snimit ću, međutim, to se tako događa, ti ne možeš uvek da, kad se to desi, da snimiš i nikad ne lude toliko, u nekim momentima baš krene onako da mi šeta, pali se, gasi program itd. itd. Reko, šta se po Bogu događa? Znači, ne mogu da skapiram, tu se već prolazi dosta vremena, ona mučenica u jednom momentu prestaje da mi priča to da mene nervira. Ovaj, ja reko, upe super, rešio se problem, reko, neka je glupost bila softverska, neki update, pa sam pomislio da su driveri za touchpad, za malo kažem driveri za kursor. Pa sam pomislio da je neki driver za ovo, za ono, sve sam živo probao, vi ne možete zamisliti koliko sam vremena probao pokušavajući rešim problem, ali kod mene se to niti jednog momenta ne manifestuje. I ja počinjem da se tripujem da je Jeca, kao ona u onom crtnom filmu, stari tačno znaju za koji crtni film pričam, ona žaba koja peva samo kad je taj jedan lik vidi. Bilo ko drugi kad vidi tu žabu, ta žaba se ponaša kao bilo ko druga žaba, krekeće i ko šta žaba. Međutim, kada Leca koristi, ovo ovde žaba je operski pevač. Znači, peva, brate, žaba, znači i kida. Reko, šta se događa? I krećemo Leca i ja sada već razmenjujemo informacije. Odnesen u jedan, drugi, treći, četvrti, peti servis. Niko ne zna šta je, znači serviseri ne znaju šta je, ne znaju šta se događa. Kucaš na internetu, tražiš rešenje, niko nikakav sličan problem. Naleti Leca na jedan sasvim slučajno, vjerojatno je poludila više koliko je on. Ona je jedan od onih likova koji je vjerojatno googlala na drugoj strani Google-a. Razumete to? Dok hoće sakriješ Leš, sakriješ ga na drugoj strani Google pretrage, ne može nikoga naći. I ona je mučenica otišla na 555. stranu Google-a. I samo jedan lik na YouTube-u kaže, imao sam bukvalno isti ovaj problem i problem je bio punjač. Punjač za laptop koji vratno pravi neku interferenciju i onda touch screen kada se puni, vratno se pravi neko magnetno polje, kreće da ludi i da se to događa. I ja u momentu kada mi je to rekla, krećem da vraćam film i skapiram, brate, sve ima smisla. Zašto ima smisla? Pa pazite ovo. Meni se to nikad ne događa zato što ja nikada na laptop ne stavljam punjač, osim kada sam odlučio da ga napunim, onda ga zatvaram, punim ga itd. itd. prelazim za desktop. Meni laptop za to služi. Međutim, ovo je njen daily driver, da se tako izrazim, i ona drži laptop na, to jest punjač na laptopu, jer ovo je računar, je primarni računar i koristi ga bukvalno 24/7. Uglavnom, rešenje se nametnulo samo po sebi. Možemo da kupimo drugi punjač, ali glupo kupujemo drugi punjač pre nego što probamo neki punjač ovde. Ja sam imao jedan FSP, univerzalni punjač, sad sam ga donao i sad ćemo konačno probamo. I nikada ovo nisam radio klipu, evo da se prekrstim, ne verujem, ljudi u Boga, da se prekrstim. To su ti momenti, kaže, kad ne znaš više gde ćeš, onda krećeš da veruješ, brate, u sve i svašta. Ja se nadam, molim te, Rože. Kapirate, Bog, Asus, Rog. Molim te, Rože, znači ako je to, rešili smo problem, kupit ćemo drugi punjač, onaj, molim te, Leco, insistiram da ga sa uživancijom zapalim ako je bio problem do njega. Zamisli, to je problem, kakva priča, ajde probamo. Jelena, demonstriraj. Okej, ovo je sad stari punjač. Čekaj, samo skloni da se ne vidi pin. Sklonit će to kocka u editu. Ne može da se svidi pin od ove plave kose. Ako vam se sviđa plava kosa, like. Ako vam se ne sviđa plava kosa, komentar. Sad tu stoji kao nešto. Dobro. Uključila sam punjač. Dobro. I sad treba krene. Pobuduje. Inače, krene, evo ga. Evo. E, dobro je. Ajde, sad, sačekaj sad, sad ćeš, sad je krenuo. I trebalo bi da krene odmah, da pravi apsolutni haos. Što više imaš interakcije, više gluposti, ja. Da, ali nekad nema pravila. Ja sam mislila da što više radim, da više ima gluposti. Inače, čim priključim računar na punjač, on krene da luduje. Apsolutni haos da pravi. I evo sad ne pravi. Dobro, upalio je malo pre start meni. Samo je upalio start? Upalio je start meni bez da ga je bilo ko pipno. Ja sam u momentu teo napravim foru da okrenem na Lecu i da kažem, evo je žaba opet peva. Ajmo, ništa se ne dešava, ovo nemoj. Dobro, okej, nebitno je. Sad čekat ćemo koliko god je potrebno da ispadne si ludo. Samo pomeri ruku, molim te, da ne misle ljudi da smo nešto... Ne može ovo. 2000 years later. Ljudi, ja kad uključim punjač, meni otvori 20 prozora i ovo sad stoji, ništa. Gledaj, čekat ćemo koliko god je potrebno. Znači, stvarno, stvarno želim ljudima da... Evo ga, vidiš, sa ovoga je prešlo na ovo. Da. Ali, generalno još ništa se ne dešava kako se haotično inače dešava.
Videli ste, ona otvara reader i u tom momentu se pali start meni još par neke gluposti. Ajde, ne tupimo mnogo. Ovdje imamo jedan univerzalni punjač za laptop koji je savremeno USB hub, više adapter plus hub 2.1. Suštine je da ima 110 W i apsolutni overkill za jecin računar. Znaš šta bi, pogledaj ovo. Kao, baš je glupo da imaš ovoliki punjač za ovoliki laptop. Tako da, hajde mi ja probamo prvo da ustanovimo da li će se događati. E sad, šta je fora? Priključit ćemo sve. Jedini način da se ovo utvrdi je da pustimo jecu jedno par dana da koristi računar. Iako je ovo bio problem, a ovo je kvalitetan punjač, ja ne mogu da verujem. Ali ne mogu ni da vam objasnim koliko će mi drago biti. Tako da, idemo malo u budućnost. Najbolje svetske termalne paste, padovi, tečni metali i hladnjaci za PC entuzijaste. Thermal Grizzly je zvanično stigao u Srbiju. Sekiraši, entuzijasti, šta čekate? Pravac VIP House ili naručite sa njihovog sajta viphouse.rs. U opisu imate link. Nismo mnogo otišli u budućnost, možda nekih 3 minuta maksimalno. Gledaj glupost, brate. Gledaj glupost. Znači, svi živi konektori su tu osim ovog ovde. Gledaj glupost. Plan B. Plan B je da kupimo isti ovakav adapter, odnosno zamenski. A drugi plan B je da odem u ostavu da vidim gdje su mi ti adapteri. Koji adapteri? Ovi? Ovi. Ovi. Pa nema, što sam odgovara ovde. Znači, kako tu funkcioniše? Ti sad uzmeš ovaj adapter, skineš ga, on ima sad dole dve igle. Da, znam, pa ja imam to. Pa imaš to, brate, ali mora da odgovara na ovo. Ajde da probam. Pa kako da probamo, nemaš sigurno te igle. Kako? Pa to nije nešto standardno, to je samo za ovo, viš. Samo baš za taj punjač ovaj. Pa da. Ali ja imam sad tim iglama, možda nisu iste onda, jeli? Ovakve adaptere imaš? Da. Sigurno? Da. Ajde vidimo. Ok, nisam verao kada je rekao da ima Cooler Master, hladno... Otkud tebi ako je opšte stvar u špajzu? Treba. Ne može to, nijedan ni odavde ne odgovara, mislim, ima da vidiš. Treba mi. Jer vidiš da sam ja ex. Jeste, svaka čast. Jeste ex. Ne može ovo. Ok, plan B. Ti si sad tu, snimam, on čuti. Kaže mi majstor, Leco, uzmi Jelena, uzmi kameru, snimi mi šta se dešava. Mhm, važi. I onda snimam po 2 sata, tako da bi mi poslala 2 sekunde nečega što se upalilo. Zato što se ne pali. Pomerilo se, viš, evo. Ma nije to ništa šta radi. Ne, pa pomerilo se. Imam nešto. Evo, gledajte. Sara će ispasti da izmiš. Super, evo, to je to. Priči, sam priči, izgleda, sve glas čuje. Te će kukli. Sram te bre bio. Bacit ću te sutra. Ok, sekiraši. U međuvremenu smo nabavili novi strujni adapter, kao i probali zamenske, ali to nismo snimili, što na kraju dana nije ni bitno. Ono što je bitno je to da smo konačno ustanovili problem. Baš kao što je Duli sumnjao, u pitanju je problem sa ekranom, to jest njegovim touch screenom i da bez obzira na to koji punjač staviš, problem se dešava jer je jednostavno pokvaren i nasumično sam pravi pritisak svugde po ekranu, što je rezultovalo otvaranjem i zatvaranjem programa bez korisnika. Ali da vam kažem nešto iskreno, dobro je da je tako. I da nije neki Skynet scenario. Elem, rešenje ovog problema se svodi na zamenu celog ekrana koji košta oko 120 evra sa sve touchom, bez ruku majstora. Ili isključivanjem touch funkcije softverski, što je Leca izabrala kao opciju na kraju. Takođe, ovo objašnjava zašto se Duletu to nikada nije desilo, a Leci jeste, jer Dule uvek isključuje touch, to jest ne koristi ga. Na kraju, sve ono što je bilo nelogično je sasvim logično kada se detaljno istraži i dijagnostikuje problem. Sekiraši, ovaj kraj ovog videa. Ali... Ok, sekiraši, agonija sa lecinim laptopom se nastavlja. Ne znam više ni u kom smo delu i šta kako. Saga sa ovim paklenim laptopom se nastavlja i umeđu vremenu se pojavio još jedan problem, ali o tome u nekoj od sledećih epizoda. Nisam servis. Moje ime Kocka, čujemo se uskoro opet.